夢を伝えすぎないどかすべとが、милост Господина нашего Иисуса Христа, рођена у славне девице, љубав Бога и заједништво Светога Духа са свима вама. Предрага браћо и сестре, овде смо се сабрали да благословимо слику, да благословимо кип блажене девице Марије. Овај лик је под насловом и показиваће колико je i na koji način povezana blažena djevica Marija sa Kristom i njegovom crkvom. Sveta će Marija, majka vidljivoga Krista, koja je slika Boga nevidljivoga, biti. Ona je slika pralike i uzor crkve. U njoj, kao u najčišćoj slici crkva, sa radošću promatra što i sama u potpunosti želi biti. Marija je pralike u kojemu crkva upoznaje poruku i put do savršenog jedinstva sa Kristom. Ona je uzor na koji se Kristova zaručnica oslanja u izvršivanju apostolskoga zadatka. Stoga pažljivom dušom i gorljivim srcem pristupimo ovome svetome činu. Iz Evanđelja po Luki, Elizaveta povika iz svega glasa, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. A otkuda meni da mi dođe majka Gospodina mojega? Gledaj samo te što mi duši u doprije, glas pozdrava Tvoga zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Tada Marija reče, veliča duša moja Gospodina, kliče duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Ostat će me evo svi narašta izvati blaženom, je velika mi djela učini svesilni, sveto ime njegovo, od koljena do koljena, dobroto je njegova nad onima što se njega